da, na zadatku sam. Evo imam prepreke neke, malo u Srbiji to teško. Jako puno njih ima obezbeđenje, jedno sam, sad sam uklonio jedno obezbeđenje. Treba te tajfune pohvatati, znam. Evo vidite, upravo drugo obezbeđenje sam savladao. Evo treće i konačno prvog tajfuna da ulovim u Srbiji. Evo spala mi je i papuča, pogledajte. Ali sam ja toliko se borio protiv tog obezbeđenja. Evo da, šefe, evo vidite, uhvatio sam jednoga tajfuna u Srbiji. Evo konačno jednog da uhvatim tajfuna. Mi smo, evo, 100 godina mi lovimo tajfune još od balkanskih ratova, kad smo s Bugarima ratova, jebi ga. Tek smo sada uspeli da lociramo jednoga, ali on je toliko blindiran okolo bombama, ja ne smijem da mu priđem, ima 50 kamera. Ove felne ima svaka svoju kameru. Ne smijem da priđem, zato što me tajfun locirao. I ako mu priđem, on će odmah stisna, on ga kičiki gode u pičku, man. I tako.